pra ali, tô indo ali, tô. Tô pro dos meninos. Ah. Brže to leti malo, brže, ljudi dolaze, kako će proći, leti ljudi ako ne posećeš. Brže leti, pa nemoj sad da ispustiš nekom na nogu, leti. Drži to, Bože, svašta. Uj, uj. Ne možete te još proći. Leti, Albanac. Došla sam kod pitu. Ljudi, Ivane. Kusto odlazi sa vernim konjem, ajde, oj, kjerom. Ajde, idemo gore. Šta hoćeš? Kako? Lara Šof. Ne. Kako? A nemojte me snimati. Leci, tvoj trud je ovekoveče na kameru.